Ćao ljudi. Evo opet igramo Raider. Kao što vidite. I snimamo preko novog programa kao što vidite. Ovaj hoće da vidim dalje bolji, dalje gori. Sad ćemo da vidimo. Moram malo smanjiti. Znači ljudi, evo igrat ćemo Raider. Izvinite što se malo glasnije čuje, ali dobro. Ajde. Raider je baš dobra igrica. U ovom klipu hoću da oborim moj rekord. Da probam da oborim moj rekord. Da, evo da kažem. Supajte se na kanal, možda ću ostaviti dole link, ako budem našao. Ali subo sam, znači ja ovako. Ostavit ću možda link. Moj brat je počeo da snima na YouTube, tako da možda ću vam ostaviti dole link na ovog kanala, pa se subajte njegov kanal, izbacio prvi klip, to je FIFA Mobile. Poslije njegov kanal, like, share, subscribe na njegov kanal. Da pređem ja rekao, znaš kad ću preći? Nikad. Ne idi bre. Hoće skijam Need for Speed. Ljudi, evo u toku 3 dana, znači evo u toku 3 dana, u toku od jednog dana snimili smo 3 klipa kao što možete vidjeti. Izvinite što čutim, ali mora se skoncentrišem na ovo. Ovo ne može se preći, ne može. Ako bude šušalo, to je zato što pomeram prste i to. Pa zato to šušti i dišem to. Ovaj Raider ćemo snimati iz čiste zezancije, tako da... Verovatno ljudi, da vas podsjetim, sutra oko 1 sat bit će multiplayer farminga 18, možda će 16, imat će jedno 3, ne znam, snimit će klip multiplayer, što će biti baš zabavno, trajat će ono 10 minuta klip, neću više šta da trajem. Pišite u komentare, napišite sad u komentare, hoćete li da, kako zove bre, snimam bar 15 minuta klip. Htio sam sada da snimim Farming 16 kako kupu one bala, ali ajde da snimim Raider, sad. GTA smo malo zapustili, ali pa nakon neće više biti na kanalu, možda će biti, ne znam. Ne mogu ništa kažem. Kad ne znam. Odigrat ću još ovu i još jednu i završam klip. Bože. Ja čekam sutra da igram multiplayer. To je mnogo bolje, brate, igrati multiplayer nego... Eto, vidjeli ste da sam snimio klip kako izbaciti klip na YouTube i zaeditovati ga. Ali preko Mobizela, evo snimam preko novog programa, pa tako da im da li će... Ako bude bolje, ja ću snimati preko njega, naravno.
Mislim po rezovoluciji, ako bude bolja, ja ću imat s ovim. Na Mobizenu su mu po 240p, ono P, 240p, neka su 360, ajde bar 480, šta je? Evo smari PC Games kanala. Sigo live kao i ovo. Znači evo rekao sam završiti ovaj klip. Tako da, ako vam se svideo, like, share, subscribe. Rekao sam posjetite od moga brata kanal. Tako da, čao kraljine.